Bravo ljudi! Živi smo! Što je najvažnije. Tu smo, malo promenjenim uslovima i u drugačije varijanti. Dobrodošli u Zvezde Granda Specijal, šta da radimo, bilo je sinoć burno, a pre, mogu evo skoro da ispadne da je tačno pre 12 časova dobili smo pobednika sezone 2021-22, kako se sve uklopilo tačno pre 12 sati. Danas, bravo, bravo, tako je. Danas nas očekuje mnogo toga. Tu je divna ekipa koju ste naučili da nedeljom bude sa vama negde u periodu među 13 i 16 časova. Tu su naši finalisti, tu je Vesna, tu je Siniša, tu je Sanja. Zdravo, drugari! Zdravo svima, sinoć je bilo dobroveče, evo danas, dobar dan, dragi ljudi naši koji ste nas pratili i koji ste nam bili verni svih ovih 9 meseci. Danas imamo kratku retrospektivu svega onoga što je bilo sinoć i naravno da pitamo još po koju naše finaliste. Tako je, očekujemo pored dobre pesme, pored dobre priče, očekujemo i Viki Miljković! Tako je, a vi ćete, poštovani gledalci, moći sa nama da razgovarate, da sumiramo utiske, da vidimo za koga ste glasali, ko je vaš favorit i kako nam se sviđa naš pobednik. Sjajan mladi Nermin Hadžić zaslužuje veliki aplauz. Dobrodošli! Idemo na sponzore, tako? Da, da. Evo da vidimo i prijatelje emisije. Prijatelja koji su sa nama tokom cele sezone, prijatelja emisije Vitalisu Venogil koji rešava probleme sa proširenim venama, otečenim i umornim nogama, biljne substance vitalizuju kožu i smanjuju grčevi i pucanje kapilara, pomozite svojim nogama, uz Venogil vaše noge će biti lepe, lake i negovane. Sa nama su i Prevent Point, proizvodi za dezinfekciju i ličnu higijenu, specijalno kreirana formulacija o prirodnih sastojaka za maksimalnu zaštitu i negu kože. Prevent Point je preventiva i život. Prevent Point je pobedniku ovogodišnjeg takmičenja Zvezda Granda dodelio ključeve automobila Opel Corsa. Bravo! A tu su i goji sokovi 100% prirodni, bez aditiva i dodatnih šećera, napravljeni od domaćeg voća poput jabuke, breske, maline i višnje, uz goji bobice, budi prirodan, budi srećan. Goji, aj sad ti malo, Sanja. Da spomenemo i Net TV Plus, znamo da je to za sve naše ljude koji su u inostranstvu jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 TV kanala iz Srbije, Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Slovenije, Makedonije i Crne Gore, na svim uređajima uživo ili 7 dana unazad, sve to u okviru jedne pretplate gde god da se nalazite u svetu, i Vitalisov sports krim koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondiloze, lumbaga, išijasa i sportskih povreda. Sports krim sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol i poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. Sad je vreme, a? Da se obarimo. Jeste, Vojo, ti nekako diriguj. Da dirigujem. Diriguj, budi glavni i odgovorni, a mi ćemo tebe da slušamo. Ajmo ovako, je mogu da izdirigujem jedne reklame? Može. Dirigujem reklame. Evo nas, dragi moji, Studio 5. Moramo danas da budemo, da kažem, jednom skromnijem izdanju. Danas smo garsonjeri, u odnosu na naš veliki stan, jer večera se očekuje emisija, veliko finale emisije, nikad nije kasno, ali pre toga da se malo pozabavimo ovim divnim mladim ljudima. Njih 16-oro se borilo, to je borilo se njih 200, ali 16-oro je došlo do finala. I sinoć u velikom finalu, prvi krug, drugi krug, treći krug, četvrti krug i u četvrtom krugu ostale njih samo dvoje. A Sanja je tu pa će nam reći kojih dvoje? Koje dvoje, da. Pa da, mislim da to svi znaju. Svi ste nas pratili u ogromnom broju širom sveta. To su podaci koje smo dobili tokom prethodne noći. I zaista hvala vam na poverenju, ali pre svega hvala našim kandidatima na sjajnoj sezoni. Po vašem licu rekla bih da ste i tako zadovoljni. Najvažnije je da razočarenja nije bilo. Nermin Hadžić, pobednik za 2022. godinu. Bravo! Aleksandar Josipovski, takođe neko koga ste vi izabrali da se nađe u top 2 kandidata od 200 i nešto koliko ih je bilo na početku. Evo iz prve ruke da nam Nermin kaže kakva je to situacija bila sinoć u Tešnju, zato što je to možda utisak večeri pored tvoje pobede. Pa evo, ja bih se stvarno zahvalio ovoj divnoj publici što nas je podržavala u čitavu sezonu. Vama, naravno, Sanja, Vujo, hvala puno, Vesna. Pa sinoć je
Tešan eksplodirao, stvarno. Kako sam kao čuo, i ti na sceni, tako je bilo i u tvom gradu. Stvarno, ja se zahvaljujem svima što su glasali u tolikom broju. Stvarno sam iznenađen sa brojem glasova. Ja ću još jednom ponoviti, izvinjavam se što te prekidam. Dakle, 128.456. Oh! Oh! Najbolji. Tokom emisije ćemo vam pričati i za ostale kandidate koje koliko evo, dobio glasova. Evo, zvanični podatak. Nermin 128.456. Josifov 87.650, ukupno 386.488 glasova, piše finale 25. juni 2022. godine. Ja moram da kažem, sinoć sam vas gledao od kuće, bili ste fantastični, vi ste svi radili. Bravo, bilo je ludilo. I kreću meni neki prijatelji da pišu. Kažu, u Tešnju su ljudi izašli na ulice. Ovo je opšti haos. Ovaj mali će pobediti. Kad je pobeda bila, onda je Tešan eksplodirao. Koliko je hiljada ljudi bilo u tvom rodnom gradu? Pa eto, ja mislim da su svi izašli na ulice. Tešan ima oko 40 i nešto hiljada ljudi, stvarno. Ja mislim da... Ali su došle i komšije, pa je bilo oko 50 hiljada. Svi, ja se stvarno zahvaljujem cijeloj Bosni i Hercegovini, Srbiji. Cijelom regionu. Stvarno hvala puno. Bravo, dečko. Bravo, dajte. Ali moramo da kažemo da ćemo u toku emisije saznati i datum velikog koncerta u Tešnju sa svim tvojim kolegama. To je jako važno da se priprema pobednički koncert u Tešnju. Sve se već organizuje i sprema i u pitanju su dan ili dva. Mi ćemo vam naravno do kraja emisije reći kad je taj koncert, ali koliko čujemo, bit će spektakularno i tvoje kolege će biti tvoji gosti. I naravno mentor Viki Miljković, koji ćemo takođe... Mentor Viki Miljković dolazi sa tobom, očekujemo. A vi, poštovani gledalci, imate... Ja mislim da je Viki na aparatima, sad stiže. Ona stiže, svaki čas. U vašem uglu imate 011, da ne pogrešim, 40 500. Zanima nas i vaše mišljenje. Zanima nas da nam kažete ko su bili vaši favoriti, za koga ste glasali, sad ćemo sve njih predstaviti, ali pre svega toga, Sanja, Siniša, Vojo, ćemo da pogledamo kako je to sinoć izgledalo, šta je radio Saša Popović, šta je radio Nermin, šta smo, svi smo pali u nesvest. I da vidimo tu pobedničku pesmu. I da vidiš sad. Komentarišemo. Ajmo. Drugoplasiran je osvojio 87.650 vaših glasova. Pobednik je osvojio 128.456 vaših glasova. Da li je to Makedonac ili je to Bosanac? Neverovatno. Znači, pobednik je samo par hiljada manje osvojio nego prošlogodišnji, što znači visok procenat. Drugoplasirani, 87.650 glasova, prvoplasirani, sa 128.456 glasova, pobedio je kandidat sa rednim brojem 4, Nermin Hadžević! Šta da kažem, stvarno, kogoda je pobjedio večeras, stvarno je zasluženo. Hvala svima, od srca. Mauricio! Pobednik sezone 2021. 2022, Nermin Hadžević! Hvala svima!
Idemo, poslednja pesma za sve gledalce koji su nas pratili tokom ove sezone. Idemo, Nermine! Zašto si opet pod prozorom mojim čekaš da ti vrata otvorim? Zar ti nije žao u kući doći? Pusti me već jednom, pusti me, kroz život idem sam. Pusti me, molim te, sve što imam ostavljam. Pusti me već jednom, pusti me, kroz život idem sam. Pusti me, molim te, sve što imam, sve ti ostavljam. Jednom, pusti me, kroz život idem sam. Pusti me, molim te, sve što imam, sve ti ostavljam. Pusti me već jednom, pusti me, kroz život idem. Da vam ne prikažemo kakva je i sada atmosfera, ono sinoć je bilo pa prošlo, ušlo je u istoriju, pamtit će se. Trenutak proglašenja zaista je bio spektakularan, Kenan je bio najbrži. Kenane, ti si ga obuhvatio za malo što se nije onesvestio. Ja sam znao da je on malo osjetljiv, tako da sam se pripremio klizeći da to bude. I uspjelo je. Sanja, ja sam gledao ovako, dečko pobedio i kao da onesvješćenog čoveka nose. Yes, ovako. Je li tako bilo, Nermine? Kako si se osjetio u tom trenutku? U prvi par sekundi je sigurno tako. Izgubio si svest, to se vidjelo. Soči negdje gore otišli, samo Kena je odjednom iskočio. Ali tu je bila i Meliha i ona je, odmah gdje nam je Meliha. Evo je pritrčala, zaista kolege su bile sjajne u tom trenutku. Josifovski također. Ne zna se ko je više kome čestita. Ali bio i Voja i gospodin Mauricius i naš divan italijanski jezik. Moj prijatelj Mauricio, ja zaista nisam govorio italijanski, ima tome već par nedelja i morao sam da se malo prisetim. I rekao sam, međutim, čini mi se da imamo nekoga na telefonskoj vezi, zovu iz režije, mi javljaju da imamo, dakle, broj telefona plus 381, pozivni broj za Srbiju, 11 za Beograd, a 40, 45, ako ne grešim. Halo, dobar dan. Da li nas čujete, to jest da li mi vas čujemo? Da, ja vas čujem odlično. O, da vi kao da ste ovdje u predstavlju. Dobar dan, vi ste ko? Jeste, ja sam blizu, ja sam u Žarkovu. Pa zato vas tako dobro čujem, da.
Da, ja bih pozdravila sve. Žao mi je što nije pobedio moj favorit. Da. A moj favorit je Duša, draga Sandrica, obožavam je. Samo neka ostane takva, jer imamo dve u zvezdama Granda, to je Bilja Marković i Sandra. To su dve vrhunske pevačice, znači naslednice Snežane Đurišić. Da, eto, Hvala vam od srca. Hvala Evo je Sandra mlada, juče je Saša govorio po onim prijavnim papirima, stalno ti je smanjivo godine, kao da si već u nekim godinama, a ti u stvari imaš 18. Kao što je našem divnom pobedniku Nervinu smanjivo godine, govorio 18, a on ima 19, ali šta je razlika 365 dana? Kako si ti to doživala, kaže mi? Smanjenje godina ili... Ne, nego treće mesto, kaže mi. A doživjela sam nestvarno, ljudi. To je, znači, ući u top 3 od toliko kandidata, toliko dobrih pevača, toliko jake sezone u suštini. To je preveliki uspeh. Ja sam prezadovoljna i presrećna. Hvala divnoj gospođi koja se javila, ali pobedio je najbolji. Tako da... Hvala vam od srca. Odličan šlagvord da kažemo, Sandra, 43.787 ljudi je reklo da si ti divna. I toliko glasova si dobila. I da, da, i moramo da kažemo da je fantastičan ovaj splet koji ste radili sa Anom Bekutom. Onako bio, zaista digao ljude na noge. I pozdravljamo Anu Bekutu! Naravno, veliki pozdrav za najbolju mentorku. Tako je. Ali ja ću zamoliti da se vratimo na drugoplasiranog, da ga nikako ne zapostavimo i da kažemo kakvi su njegovi utisci. Dobar dan svima, dobar dan. Hvala ovoj predivnoj publici. Bez njima ne možemo ništa. Bilo je tako, ispalo da vi svi što ste glasali u veliki broj, ja ne mogu još da verujem. A znaš koliko je bilo glasova? Sećaš, Saša ti je sinoć rekao i sad je ponovio. Tako, negde oko 87.650 glasova. Wow. To je ozbiljan broj glasova. Ja ću vam reći, poštovani gledalci, da ćete na našem portalu grand.online dobiti čitav spisak svih glasova, tako i pojedinačno. Koliko si dobio glasova iz Srbije, koliko glasova iz Makedonije, iz Bosne, Crne Gore, kao i ukupan broj glasova koji čitamo mi tokom ove emisije. Josifovski, kako je bilo na Ohridskom jezeru? Reci nam, da li iz prve ruke, jel se i tamo slavilo? Jeste, jeste. Javili su se i s kamerom i ovako i onako. Onda svi jedan pa se pridruži drugi i tako se ono nastavilo. Ostali smo do 7-8 ujutru i direktno na emisiju ovde. I vraćaš se kući kao zvezda. Pa... Kao ono što su me ispratili da prezentujem, tako ću i da se vratim. A je li živ Đorđe David? Molim? Đorđe David, je li živ? Pošto je noćas to emotivno, plakao je. Ja mislim da jeste, danas nije se javio možda i... Bitno je što si rekao da misliš. Ali on je jak, zajedno smo uspeli. On je stvarno zaslužio, kao i vi, zaista se trudili da vi budete dobri posvećeni. A kaži mi, Aleksandre, si na vodi samo čisto ili na čemu? Jeste, voda, mislim, sad je samo ono gašenje. Gašenje vodom od uzbuđenja. Dugogodišno, da. Ali onoga što je bilo, nema više. Nema, sad je samo... Bilo je nekih pitanja. Da, tako je. Da li si ti danas jači nego ikada, s obzirom na to da si između ostalog svakako moralni pobednik ovog takmičenja? Pa, osjećam se svežo i zadovoljno i eto... sa puno ljubavi. Kako se sužavao krug, moram da primetim da si ti bio sve opušteniji i da si sve bolje i bolje pevao. Na samom kraju nekako si skinuo sav teret, opterećenje, pevao si za sebe. Pokreti su ti možda bili bolji nego ikad, to je ono što smo mi mogli da vidimo. Šta se u tebi dešavalo? Tako je, to si mi sinoć rekla, da. To je istina, ono već kao kod kuće sam bio i kao u tuš kabini. Onda... sve opušteno i to tako se najbolje radi. Evo, svako ko može to da uradi, to bi bilo najbolje, da izađe ta prava emocija. Mi se trudimo to da uradimo, nekad i ne ide, trema je tu i svakako i takmičenje, glasa se i ovo i ono, ali samo napred. A da pogledamo kako je to bilo zapravo sinoć. Da, zašto da ne? Može. Ajmo da vidimo Josipovski.
sad ne vidi zagoni. Sviri me, sad ne znaš šta se bojim. Povedi me, sa tobom ću do kraja. Reci mi, Aleksandre, kako komentarišeš što je do samog kraja došla faktički borba između narodne muzike i roka? Što je rok ušao u top dva kandidata? To je moralo da bude. Ili da? Trebalo, da. Trebalo je ovom takmičenju pa... i trebao je neko kao što si ti. Hvala, hvala na ali to. Ali ne mogu i ostale rokere da ne spomenem. Karat koji je zaista dao sve od sebe da slušamo neke sjajne pesme tokom ove sezone. Ja sam shvatio da mogu i da sedim, ne moram da stojim. A ja sam shvatio da imamo telefonsku liniju. Da. Jeste, bravo, Siniša. Izvolite, Voja. Ja, a, dobro. Aj, halo. Ja sam telefonski operater. Halo, dobar dan. Poštovanje gospodine Nedeljkoviću, Tanja kraj telefona. Aha, odakle nas zovete? Iz Zemuna zovem, komšenica vaša, verovatno. Aha. Želim da pozdravim sve te divne mlade ljude, znači Kanada. Onako na prvom mjestu on je bio moj favorit, zatim je Josifovski bio pod brojem dva, pa je i dobio drugo mjesto. Možda da bi vas. Josifovski bio pod brojem jedan, možda bi on pobedio. Ljubim vas, dečice. Stanja ja. Prelepa si. Hvala. Hvala, znači, hvala. Hvala, eto. Uživali smo i uživamo zbog svih vas koji nam zaista dajete vetar u leđa. Uživala sam u sinoćnom spektaklu, znači toliko mi je žao što mi ovaj Kanad ispovidi ga, kao lutka je. Ali nadam se da će da napreduju svi, jer oni moraju da napreduju zato što su to zaslužili. I yes. Ova publika koja je za njih glasala, među njima i ja više puta, želim da vas pozdravim, prijatan dan i deco odmor posle emisije krevet. Da, bravo. Pre svega za nas starije malo, da. Dobro, hvala. Hvala. Ali jesu, zaista su dužni. To moramo da vam kažemo. Vašoj publici ste zaista dužni da sada, nakon jednog kraćeg odmora, snimite neke dobre pesme. Pa to je ono što je Popović govorio. Znate da su vam svake nedelje u specijalu kod nas otvorena vrata. Da. Zato iskoristite svoju šansu dok ne dođe ova nova generacija da vas ne pojede. Ostanite upamćeni i budite vredni. Da. Ali ono što je specifično je što Nermin pobedio je. Umalo se nije on svestio. Rekao smo, kako Siniša bilo noćas? Ajde, pokaži još jednom. Molim. Pobednik, ajde Voja. Pobednik, Nermin Hadžić! E, tako je bilo. On je toliko, ali ima samo 18 imamo godina. Imamo još jednu imitaciju. Još jednu imitaciju. Još jednu imitaciju, molim te, Voju i mene, ako može. Jel možeš da izimitiraš Voju i Sanju, molim te. I dragi gledalci, to je Voja bio sve vreme, a Sanja Kužet koja kao da je ovako. Ovako je aplaudirala celo vreme. Jeste. Ali, ali ste bili fenomenalni i najgledaniji. Bravo! Tako je. Tako je. Ono što krasi našeg pobednika, što je on, poštovani gledalci, uprkos burnoj noći i neprospavanoj noći i bio na vezi sa svojim tešnjom, on je ušao u studio pevajući, nasmejan i raspoložen. I stvarno onako uneo si nam neki pobednički duh. Svi su pevali, Vesna. Svi su pevali. Kenan nije prestao, Sandra takođe, još ispred parkinga ulaze pozitivni. Ja jedva čekam koncert u Tešnju, jer do sada je bio Tešnjen popularan po pesmi Halida Bešlića, iznad Tešnja Zora Svića, a sad će biti iznad Tešnja, stiže naš, kako da ne, kako da ne. Sad vam je dozvoljeno da pevate, takmičenje je prošlo. Da, da, iznad Tešnja Zora Sviće, dobrodošao pobedniče, tako je. Nesarka Maksimović. Zora sviće, ljubav naša vječna biće. Iznad Tešnja sunce sija, radujem se suncu ja. Iznad Tešnja zora sviće, ljubav naša vječna biće. Iznad Tešnja sunce sija,
radujem se suncu ja. Mislim da će nas Saša Popović ubiti što pevamo bez muzike, jer mi smo muzička produkcija i uvek moramo da imamo i pratnju. Da. Ali šta kažete da malo stvarno zapevamo da prvo četvoro su nam Nermin, Josifovski, Sandra, jedina dama među njima, i Kenan. Da, da nam vi malo napravite jedan miks, da čujemo kako je to bilo sinoć. Sve uživo ovde. Ovo je najskuplje sada. Ovo je sad najskuplje, ovo je poštovani sada, gledalci. A ne može ni čekovi ni deonice, mora keš. Zato smo ispraznili džepove. Nema. Nema, gotovo. Ajmo onda da uživamo, a vi zovite, pa ćemo pričati sa vama. Izvolite. Ajmo, da malo pevamo svi zajedno. Ajmo. Može. Nermin, Kenan, Sandra. Četverac. Josifovski. Ajde, pevaš. Zaplakala Bosna, zaplakala, svakom je čovjeku ruku dala. Nije važno ko je vjere, kojeg običaja, jer takva je Bosna, ona ljude spaja. Nije važno ko je vjere, kojeg običaja, jer takva je Bosna, ona ljude spaja. Jedna raja, od Prijedora do Mostara, od Bihaća do Zvornika, Sarajevo svima dika, Bosancima Bosna dika. Do Zvornika, Sarajevo svima dika, Bosancima Bosna dika. We'll be right back.
gradu sad moraš poći. Ma ne treba, i još bi malo bila s tobom, pa si dobar još jednu noć. Tebe traže, i jutro je već, ali tebe traže. Sam sit i princeza i svi drugi prevareni žena, a nje. Rekao sam joj da ću otić, otići sam od smješnog grada i da me pusti da spavam. Such a show.
bio sam pijana. Bio sam pijanac, trovo život svoj. Bio sam pijanac, trovo život svoj. Noći su mi bile duge, dani bješe puni tuge. Suzama sa lice mio, pijanac sam bio. Bio sam pijanac, a sad više ne. Srcem da uzdišem, nad čašom sam noću bdio, pijanac sam bio. E, tako je, bravo, bravo, dragi mladi ljudi, izvolite. Dok se oni vrate na svoje mesta, ja ću vas podsjetiti, poštovani gledaoci, da u ekranu imate brojeve telefona na koje možete da nas pozovete i da sa nama razgovarate. Takođe, Vojo, da. zvezdegranda.online. Aha, prijavite se na online audiciju ukoliko želite da budete kao ove divni momci i devojke, ukoliko želite da postanete Zvezda Granda. Do 10. jula skupljamo sve, a onda početkom avgusta Saša Popović i ekipa Grand Produkcija odlučit će ko će se takmičiti od septembra. A vidim, Siniša ima nekakvu kesu. Sveže ceđeni sokovi detoks! Sveže ceđeni sokovi Bravo, detoks! Sanja Kužet, noća završila Zvezde Granda, a onda cedila celu noć. Deco, da vam podelim! Nije, ne, ne, to je specijalan poklon za pobednika. Za pobednika? Molim vas. Jau, ali on to može ako želi da podeli sa svojom ekipom. Ajde, evo idemo. Sanja cedila. Doručak, ručak, večera, užina, ma Bravo. Svega. E, ovo je za spavanje, to znam, pred spavanje. Ovo je dok Siniša deli, Taman, evo i Sandra dobija svoj, ja mislim da je to jedinica. Jeste, Sandra, se šta si dobila? Reliksir, jabuka? Evo, ovo se stigne. Jedinica, da. Jedinica, da. Ovo je četvorka, ovo je trojka. Sandra. Ostade mi samo torba, ali nema veze. To je to, sveže, ceđeni sokovi, Sanje Kužet. Imamo nekoga na vezi telefonskoj. Halo, dobar dan. Dobar dan, ovde Slavica iz Pančeva. Želim da pozdravim sve u studiju, posebno takmičare, jer su bili fenomenalni. Bravo, bravo za takmičare. Bio je Nermin, koji je bio fascinantan. I on i Kenan su bili fenomenalni. Dakle, evo, pozdrav iz Pančeva za mladog Nermina. Hvala lepo, javite se svi vi koji želite, plus 381, 11, 40, 40, 500. Rekoh malo pre nego što nam je naš promoter sokova, Sanje Kužet, Siniša, podeli ove sokove, sve. Hvala kolega, da. Zapravo je ovo pobednik je dobio, jer ovaj paket nije ni malo naivan. Ovde je bomba zdravlja, da biste bili zdravi i zgodni kao Sanja Kužet, morate ovo da pijete, ali je naš pobednik zapravo ispao šmeker, jer je to Sanja podelio sa svima. Svaka čast. Imamo Sandru kao trećeplasiranu.
Sandra, da li si očekivala, evo još jedan put, ovako visok plasman u prvo troje? Ne, ja kad sam se prijavila za Zvezde Granda, meni je samo bilo bitno da ne ispadnem u prvom krugu. Dobro, toliko si bila skeptična prema sebi. Da. Ne znam, prosto, eto, samo sam imala očekivanja, samo da ne ispadnem u tom prvom krugu. Eto, kad je posle to krenulo drugi, pa treći, pa nisam očekivala iskreno. I u polufinale, kad sam ušla, nisam očekivala da ću proći. Pošto sam bila, Nervin je bio prvi finalista, ja sam bila drugi. Ja sam ostala u šoku kad je proglasio. Kako nije očekivala? Ti si bila u nekim novim klincima. Jest, da. I apsolutno si bila zapažena. I svi su predviđali da ćeš ti biti jednog dana ozbiljan pevač. Hvala vam puno, ali nekako ja nemam očekivanja nikad od sebe, zato što, odnosno imam, ali ne volim da očekujem zato što se onda razočaram. Dobro. Tako da kad mogu očekujete... Jel tako i sa momcima? Jel moram da odgovorim? Dobrodošla u show business, draga. Dobrodošla! Bolje vas našla. Ali ja moram još nešto da kažem. Sandra preko sutra ima prijemni ispit. Samo da vidite kakve su naše Zvezde Granda. Bave se i obrazovanjem. Prijemni ispit na... Pa na Filozofskom fakultetu. U Nišu. Tako je. Dragi profesori, vidite ko vam dolazi. Ali Vesa, moram da ti kažem da je ona nešto povezuje sa Anju Kužetinju. Ona je imala haljinu Igora Todorovića, Ana Beku, da se pobrinula da izgledaš onako fantastično. Tako, evo, zahvaljujem se ovom prilikom. Atelje Igor Todorović. I sjajnoj mentorki Ani. Tako je, sjajnoj mentorki Ani i Vesni Maksimović frizura. Ma, bravo, bila si fenomenalna. Hvala najviše. Pa da vidimo kako izgledalo, bravo je moja. Ajde da vidimo. Odakle si sele, evo ja no mlada, iz Srbije brale, iz Kruševca grada. Odakle si sele, evo ja no mlada, iz Srbije brale, iz Kruševca grada. Jele Kanterija i Obaci, o tome se znaju Srbijanci. Pored i neko ko je zauzeo visoko četvrto mesto, Kenan sa nama danas, bravo i za njega. Hvala puno. Kenan Drnišević koji nam dolazi iz Zenice, više puta sam to rekao, već sam naučio za ovih godinu dana i koga ko ima, mamu, tetku, tatu, sestru, brata, ja sam sa svojim bratom izdružio ovde što se kaže. Tako je, on je sa mnom od početka takmičenja. Ja tako, on ti je nekako bio... Moja desna ruka. Desna ruka. Kenane, važio si za jednog favorita, već mogu da kažem tamo negde od drugog, trećeg kruga kada su te ljudi prepoznali. Da li je to tebi bilo opterećenje, da li ti je to pomagalo da se boriš do kraja ili ti je negde davalo neku lagodnost? Kako si doživao samo finale? Pa ovako, ja s obzirom da je ovo bila prva sezona, da sam se pojavio po prvi put na Zvezde Granda. U početku očekivao sam neki plasman do četvrtog, petog kruga. Međutim, kako je krenulo, kad sam vidio drugi, treći krug, onda sam bio siguran 90% da ću doći do kraja. Bio si onako ubeđen sam sebi. Da. Što je dobro, bravo, svaka čast. Krenulo je i došlo je do 40.402. Puta je neko... Hvala mojim glasačima, mojoj podršci. Ali sada kad je
prošlo sve, smemo da kažemo da od momenta kada si se prvi put pojavio, Kenane, mi po hodnicima ovde, što od strane žirija, što od kolega, samo čujemo rečenicu kako peva ovaj Kenan. Znači, to je nešto što su zaista svi primetili tvojim prvim pojavljivanjem. Ista stvar važi i za Sandru Mladenović i eto, tu bih se nekako zaustavila, jer zaista kad ste vas dvoje u pitanju, vaš način pevanja je zaista komentarisan u najboljem mogućem smislu od prvog kruga. Hvala puno. Jeste. A i moramo da kažemo da naš Nemanja iz obezbeđenja ovako drži devojke kada je Kenan u pitanju, kada je njegov nastup, da se ne izlazi na scenu. Kenan, ne, pa to su činjenice, možemo se i time pohvaliti. Pozdrav za brata Nemanju. A reci mi, Kenane, Dragan Stojković Bosanac kao mentor, dao ti je podršku. Imam neke interne informacije da ste određene pesme ponavljali ako treba i 5 i 7 puta da bi se pogodilo onako kako treba. To jest da je on perfekcionista koji traži da tako svaki je tom bude na svom mestu. Bolje ti ispričaj. Pa ovako, znalo se 10 da ostanem sat vremena na pripremama, znalo se 10 da ostanem 6 sati. Nije valjda. Mnogo mi je pomogao moj mentor. Zaista sam primijetim da se promijenilo moje pjevanje i zaista on je, koliko je zaslužan moj talenat, toliko i njegovi savjeti. Bravo. Molim bravo jedan aplauz. Bravo. E, ali ja moram da vam kažem jednu stvar, gledajući to sinoć onako, sam sam bio u stanu i lepo gledao i posmatrao i nije bilo uopšte ove godine nekoga da se izdvajaju, da kažemo, e, ovaj će pobediti. Da si siguran baš. Da, da si siguran baš. Kao što možemo da kažemo kada je Džejla bila, Džejla, svi su pričali Džejla će pobediti, osjećalo se kroz takmičenje na njena jačina. Ali sinoć, moja majka je meni pisala, kako koji izađe, kaže, ne, ovaj će, onda sledeći, ma sine, ja mislim da će ipak ovaj. Tako da, ono, mama me je mučila do samog kraja, zaista ni ja nisam mogao kao gledalac ovako i koji zna ove ljude, pa, da pretpostavimo ko će biti pobednik. I ja mislim da je ova godina specifična po tome. Bravo, bravo. Zaista su svi mogli nekako i kad smo radili jeste. I prvi presek kad je to prošlo, ali pravi je trenutak, dragi moji, da se još jednom podsjetimo, pošto smo pričali o Kenanu, da vidimo kako je to izgledalo. I mama se nije javila posle pobednika. Zaspala. Bio sam pijanac, nekada zbog nje. Bio sam pijanac, nekada zbog nje. Jedna vlastane čini željam sam Bosne i rodnog kraja, tebe stara majko i tvog zagrljaja. Hoću da se vratim, svega mi je dosta. Za one koji su radili, za one koje su odmarali, ali tu je i Meliha bila sa nama sinoć. Pozdravimo je aplauzom i zaista ono što se pored fantastičnog pevanja moglo primetiti, to je njen divan styling. Evo i danas, svaka ti čast. Hvala puno. Hvala svim glasačima. Pozdravljam se u studiju, našu publiku, moje kolege. Na stylingu se zahvaljujem Hani Olajić za cijelo ovo takmičenje. Bravo za Hanu. Zaista.
Sve pohvale. Hvala još jednom svim gledaocima. Hvala puno svima, hvala za svu podršku. Zaista, meni je bila čast što sam bila u ovom finalu. Kakav god je rezultat bio, ja Nermino čestitam i želim mu sve najbolje u karijeri. Da. A Boga mi rezultat je impozantan. Kažu brojke 20.465. Naša matematika Gana ne rekla šta je to. Računovodstvo. Računovodstvo isto bilo. Ja zastupam trenutno Comtrade. Oni su najbolji, lepo sve sračunato. Na našem portalu Grand Online možete vidjeti i posebno po zemljama koliko ste zapravo glasava dobili. Ja sad čitam ono što je čitao sinoć Saša Popović, final. Ali ja kažem, nemojte se zbuniti danas, dragi gledalci. Njena noga je jedna ovakva, druga ovakva. Pa je nestalo materijala? Jeste. Jeste? Ili si ti rekla malo, pokaži jednu, pa... Hajde, rekao, da ne bude uvijek sve zakopčano do grla. Da bude jedna noga gola. Jedna noga. Ali znate šta je interesantno? Šalim se. Kad smo najavljivali i kad pričamo o našim takmičarima i kad dobijemo podatke, i onda kad njih prolaze dalje, i onda mene Saša proziva da kažem ko je prošao direktno, a ko je prošao kroz Baraž, ja ne znam koliko Gradačac ima stanovnika. Koji je broj stanovnika? Oko 50.000, 50-60. Zajedno sa svima. Evo, pitam namjerno i Mustafu Mehića, zato što su oni sugrađani. 40, od prilike. 40. Toliko mesto, a dva super finalista. Pazite ovo. Tako je, da. Jedan veliki aplauz za Gradačac. Hvala puno svima iz Gradačca. I Mustafa Mehić. Oboje. I oboma kod Marije Šerifović. I oboje kod Marije, je li tako? Da, da pozdravim cijeli Gradačac i... Da najavim ovako koncert koji će biti u Gradarcu, doček mene i Mustafe kao finalista, dakle petog sedmog, tako da svi su pozvani da dođu. Divno. Opa! Tako je. Hvala puno svima. Bravo. Hoćemo da pogledamo kako je ona sinoć... Blistala. Blistala. Blistala, bukvalo. Ajde. Ajde da vidimo. Pristajem na sve, samo kaži, reci šta hoćeš i život traži. Nosi me, vodi me, ne pitam kuda, čini šta hoćeš, s tobom ću svuda. Nosi me, vodi me, ne pitam kuda, čini šta hoćeš, s tobom ću svuda. Bosno Hvala, Melika. Idemo dalje, redom. Čuli smo Meliku, a čini mi se da je sad na redu... Srđan. Stanja, izvoli. Srđan Stanić iz Gradiške, njegov mentor Aleksandar Milić Mili. Dobro ti nama došao posle ovog finala. Evo da se i čujemo. Hvala, bolje vas našao. Jako si se menjao kroz ovo takmičenje, što je potpuno u redu. Bio si na malo krut, uplašen, na početku sa manjka samopouznanja, a ono sinoć što smo videli i čuli je zaista bilo za finale. Bravo. Ali on je iskoristio svoje iskustvo iz prošle sezone. On se nama pridružio ove godine u petom krugu, beš, je li tako? Jeste. U petom krugu i onda si upoznao, da kažem, nove drugare iz ove sezone. I kaži mi, da li zaista vredi napustiti Švedsku posle 18 godina i doći u Zvezde Grand? Pa kako ne vrede, evo svi smo ovde danas posle finala, mislim sinoć veliko veče, a i naravno zbog svih ovih ljudi ovde, mislim, ja bi se vratio svakak uvijek. 12.910 glasova, zaista nije mala cifra i svaka čast. Nekako privatno, dok sam te gledala, imala sam utisak da je taj prvi presek te malo pomerio, da si malkic imao tremu, ali da si imao šanse da ideš dalje da bi bio još bolji nego što jesi. Pa dobro, uvijek postoji trema, naravno, a i malo je bila sad veća trema jer je finale, a gledamo da sve to bude perfektno, pa je zbog toga eto, bila malo veća tenzija. A jesi sećaš kako je to bilo sinoć? Pa malo. Hoćeš da vidiš? Ajde. Ajde. Nekada smo ti i ja.
zaista sinoć fantastično. Ali koliko se Mili radovao, meni su bili fantastični ovi kadrovi, Voje i ja nismo imali priliku to da vidimo, bili smo na stage-u pa smo malo posle pogledali kako je to izgledalo. Zaista te je Mili apsolutno podržavao, on i Bosanac u kadru mislim da su pobedili sinoć. Meni je taj prizor... Vidi da Mili uvijek pleše, znači... Kao da je rock pjesma, ne narodna. Ali će i Dragan Stojković Bosanac pletao takođe. Jeste, bili su simpatični. Jako. Kao onaj Muppet Show. Znači, Dragan, ja što ono komentarisali. A sad, oj, a, i Željko Vukčević. Znači, sa nama u studiju. Željko, dobar dan svima. Dobar dan, dragi gledalci, publici. Naravno, u studiju. Sinoć je bilo i tradicionalno, i moderno, i ludo, i energično. Kako si ti osjećao? Joj, znaš kako, spremali smo nastup za prvu pjesmu i šaljem ja Mariji kako će to sve da izgleda i kažem joj, Maro, ja se osjećam kao da ću da pijem molitvu na Euroviziji. A ona kao, joj, potpuno te razumem. Tako da zaista, eno, vidjeli ste možda na početku prve pjesme, ne znam šta se desilo, moja ruka se tako zatres. Aha, prisustvo u Beogradu, počeo si da mešaš šekavicu. Ne, samo citira Mariju. Samo citira, tako da. Šta si navoda? Šta, kad si počeo pjesmu, šta si vidio? Pa, u jednom trenutku samo mi je došlo finale, samo finale. Moja ruka je krenula ovako. Međutim, rekao, stani, stani. Prebaci ih u lijevu, smirk se i rastavi ih ponovno. I uspio si to da odradiš. Uspio sam. Mislim, dobro što mi se nije na glas odrazilo, ali nekako mislim da svi mi ovdje, kad smo stali da pjevamo u finalu, da nam je ono došlo, ljudi, pa gdje smo sad ovo mi? Ono, nekako čudno je, nema žirija, a opet, možda je još veći, nije možda i pritisak, nego neka odgovornost prema publici, prema sceni, prema mentorima. I zaista mislim da smo svi mi odradili odličan posao. Šta kaže Podgorica? Joj, pa... Dobio sam toliko poruka, informacija da generalno Crna Gora, Podgorica se zapalila. Stvarno je tako bilo i ovim putem im se zahvaljujem. Ljudi, hvala vam na glasovima. Ja sam presrećan, preponosan. Mislim da ovo je za mene veliki uspjeh. U tvojoj rodnoj zemlji. Ako Bog da, bit će. Ali znaš šta je meni bilo interesantno? Svi na podijumu i jedino se on izdigao. I jedino Željko na kocki stoji. Željko, pa Crnogorac. Vidi. Pa morao si kocku da ne da budeš iznad onih devoja. Ajmo aplavu za ovog na kocki. Imamo nekoga na telefonskoj vezi. Halo, dobar dan. Halo, dobar dan. Halo, dobar dan. Poštovanje, ko je to? Pozdrav iz Sremske Mitrovice. Drago mi je. Pozdravljam sve vas u studiju i režiji, posebno ovu generaciju koja je fenomenalna bila. Hvala. Moj favorit je bio Kenan, ali za jednu nijansu Nermin je pobedio i drago mi je zbog njega i ja mislim da je... Hvala puno. Drugi Šaban Šauru. Hvala vam lijepo. Da, bila je emotivna scena, gospođa, ako ste gledali tu emisiju. Celu. Bili smo na jednom velikom video zidu u našem studiju. Bio je mali Nermin koji je tada imao nekih 11, 10, ne znam nijako koliko godina. 12. Evo, sa legendom. Da, 12. Videla sam to. Da, jel ti je to, mislim, jedan od najbitnijih momenta u trenutku? Pa nešto po čemu me ljudi prepoznaju. U svakom slučaju nešto po čemu me ljudi prepoznaju, tako da to će mi ostati za čitav život. Za celu tvoju karijeru. Tako je. A šta će biti ako nadmašiš svog idola? Ja ne bih o tome da pričam jer ja mislim da njega niko više nikad neće nadmašiti, tako da... Ivan odgovor. Evo, čuli ste, gospođo, kakvi su naši kandidati i kakvi su to divni mladi ljudi koji imaju tu negdje među 17, 18 do 27, 8 godina i vaspitani, i kulturni, i talentovani. Tako da nam je puno srca da radimo sa njima, moramo da vam kažemo. Hvala vam što ste se javili u svakom slučaju. Tako je, hvala. Tako je, i telefonski razgovor nam je prekinuo da vidimo, Željko, koliko krugova je bilo? Sinoć. Kom si ispao? U drugom presjeku. U drugom presjeku 12.018 glasova. Čestitam ti na tome. Ajmo da pogledamo kako je to izgledalo sinoć, a onda nam dolazi neko u studio. Idemo da vidimo kako je to.
šta bude. Neka bude furaj mali sa sredinom, furaj mali dom, dolinom, Bog te čuvati. Pazi ljude pa šta bude, neka bude pa šta bude, neka bude. Pa šta bude, neka bude. Pa šta bude, neka bude. Evo ovako, ja imam ovde Sanju, našeg pobednika, ali pre toga idemo svi zajedno. Evo duša, evo telo, evo sve crno na belo, evo ponos, evo stin, pa nek udari muzin, glavo ako te opet treba. Bravo, Miki Miković! Pa Violeta, čestitamo ti ovako zvanično svi iz celog tima na savršenoj sezoni. Zaista cilj je uvek doći do pobede. Tebi i Nerminu je to pošlo za rukom, sve se isplatilo. Tako da još jednom hvala ti za sve. Hvala vam. Pre svega dobar dan svima u studiju, dobar dan svim našim dragim kandidatima. Ja sam zaista presrećena, presrećena. Ne znam šta bih rekla, još uvek nisam sumirala utiske, još uvek nisam sve složila. Čuje se po glasu. Da, tako je. Pobedili smo zajedno. Nermin je neko na koga sam jako ponosna i neko koji je toliko toga pružio, koliko god smo mi njemu dali, pokazali, pružili, on je nama vratio uvek duplo više. Neko koji je mnogo lepo vaspitan i zaista ovo je došlo onako kao šlag na tortu. Mislim da smo mi svi zajednički ovde, svi kao tim pobedili. Još jednom se zahvaljujem i kao što sam to sinoć i rekla svim mojim dragim kolegama za svu podršku koju su pružili kao žiri nama. Hvala našem Saletu, našem direktoru koji nas je takođe podržavao, a i vama, dragi moji, koji ste sinoć glasali sa svih strana sveta. Viki, ali ja moram samo da primetim. Unesvešćen 3 sekunde... Ta pobednik, a mentorka uzela cecu, pa ce, kumo, kumo, ja rekao, da li šta se ovde dešava? Ne, ja sam rekao ceci. Jesi ti doživjela šok? Ne, ne, ja moram da kažem da je on u jednom momentu, bilo je jako vruće u studiju. Da, da, da. Puno ljudi, nema vazduha, to je euforija, to je uzbuđenje. Ljudi, on je dete, on ima, tek je napunio 19 godina, mislim. Znaš, to je sve za njega previše bilo. Ali za tebe je bilo. Pritom, on ima košulju, prsluk i sako. I to je sve išlo, išlo, išlo. I u jednom momentu, kad je bilo njih četvoro, kad se to delilo na pola, ostali su oni i Aleksandar, ja vidim Nermin beo kao, znači nema beo kao ovaj sto. Na njemu vruće, ja sad hoću da ga izvedem napolje, samo malo da udahne vazduh, ali gotovo, njega najavljuju, on izlazi i peva. Ja vidim da se tetura i ja kažem, on će pasti. A Ceca kaže, neće on pasti, ali ti ćeš pasti. Ali Nermin je još 45 minuta ostao nakon toga da daje izjave ekskluzivne za sve novinare. Ne, poslije smo mi njega, kad je on otpevao tu pesmu. Poslije je bilo dobro. Odmah smo mi njemu, daj, skidaj, Vesna je bila tu sa nama. Jeste, ja sam pokušala da mu skinem, pošto je on, ovako su mu drhtale ruke, nije mogao da skine prsluk. I onda smo mi njemu dali, onda je došao sebi, onda je mogao škoko. Odmah ste skidali pobednik. Nika, sram vas bila. Iskreno i iz duše, Violeta, pre nego što sednemo, reci nam, uvek si imala neke primetbe, bila napadana, da ne rezimiramo sada celu sezonu. Kratko i jasno, da li je na kraju ispalo sve fair play? Naravno da je ispalo sve fair play i to je ono što uvek, da kažem, Božja sreća uvek izađe na videlo i uvek ispleva. Hvala Bogu, hvala svima ljudi. Nemaš primetbu ni jednu? Nemam primetbu, ne, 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 ne. I svači rad i trud se isplati. Poruka svim mladim ljudima, poruka svojim mladoj deci, da se svači rad i trud isplati. Pa evo naš. Evo, možeš da sedeš, nastavit ćemo sa pričom. Ja mislim dok Viki malo dođe sebi i popije vode, dok se izgrli izgubi još jednom sa svojim pobednikom, možda je red da krenemo na drugi splet, da malo zapevam. Drugi splet? Tako je. Čekaj da vidim šta mi je. Kana Džekverović, Nenad Osmanović, Maja Milutinović i Srđan Stanić. Bravo. Thank you.
vino me popi, neka ta luda usne mi topi. Uzmi me, ko vino me popi, neka ta luda usne mi topi. Otkaži, sa mnom to ludila, odavno nisi takvo ljubila. Otkaži, sa mnom to ludila, odavno nisi takvo ljubila. Otkaži, sa mnom to ludila, odavno nisi takvo ljubila. Otkaži, sa mnom to ludila, odavno nisi takvo ljubila. Jugoslavio, za tebe i bolje dane, konje neosedlane. Ovdje ko mene porastu zubi, ne i kukala mu mati. Ovdje nikad neće čopo naći, ko ne nauči urlati. Neću vas zamarati.
dugo. Vas dvoje ste stvoreni, jedno za drugo. Ja sam tek jedna od vaših bura, obična prolazna avantura. Da, krala sam ga, vama krala sam ga. I sad mi je žao, ali vjerujte mi, ne nije mi ne, više no vama. Priznao je da voli vas i sina. On priznao je, sebi priznao je da voli vas i sina. Ne može bez vas i sina. Da voli vas i sina. Snažan tvoj jak, tvoje dobi spas u noćima. Mače moje, ti si Bog, ne znam šta bih ja bez svog, bez svog osmeha u očima. Evo ponoć već je tu, čuje se harmonika, tužno gledam u noć i molim te. Posljedinu spremam, dođi mi što pre. Hajde vrata razvali, dođi pa me zapali. Biće mi toplo ko struka, ma stavi me na sto svakih muka. Mačemo je! Slušam svirku Janike Balaša, a u mojoj duši moja Bosna. Severio moja u aprilu, ti si mene ljuljala u krilu. Bosno moja, jabuku u cvijetu, što me pusti. Zaboravim.
malo. Ajde da najaviš marketing i da pozoveš sve ljude da se uključe uživo u program. Ajde. Ja. Ti. Pa evo, znači, sledi mali marketing i oko... Pozvao bih sve ljude da se priključe na moju emisiju uživo ovde. Bravo. Koliko još treba? Bravo. Još, bravo. Ja, super. Bravo. Marketing. Idemo dalje sa pričom, dragi moji, evo, 15 minuta do 15 časova, gledate živo emisiju Zvezda Granda Specijal. Tu je naš pobednik, tu su naši finalisti, naše kolege, tu je naša glavna mentorka koja je ove godine osvojila trijumf. Violeta, vidi osme, kakav je ovde. Ima nešto Viki ekskluzivno da otkrije. Šta, ima nešto da otkrije ekskluzivno? Ekskluzivno, da. Da, i da otkrijem. I što se kaže, ono, s ponosom predstavljamo. Dobro, bravo. S ponosom da najavimo, pošto od sinoć euforija traje u Bosni, na čitavom regionu, ali pogotovo taj region Tešanj i okolina. To znači gori sve. I mi smo zaista presrećni, preponosni. I onako kako dolikuje pobedniku, pobednik dolazi sa svojom mentorkom i sa svim članovima. Bravo! Sa našim Zvezda Granda, sa svim finalistima, sa celom ekipom dolazimo na taj pobednički koncert, pošto je interesovanje jako, jako veliko. Mi smo već krenuli u organizaciju svega toga. Trg je premali da primi sve to. Verovatno da će biti Nermine stadion, je li tako? U Tešnju, utorak od 20 časova. Dakle, čuli ste ono što je sigurno, da je koncert u utorak u Tešnju od 20 časova. Besplatan koncert, pobednik poklanja svog grada i svoje Bosne i Hercegovine. Pobednik, tako je, uz pomoć svog grada i kompletne organizacije, znači poklanja svom gradu i mislim da su zaslužili koliko su ga i bodrili i bili uz njega, ali to nije samo za Tešnj, nego za celu Bosnu, za ceo region. Mi ćemo sve to da ispratimo, naravno, i kogod ne može da stigne iz Srbije. Televizija, znači, naša Grand televizija, kompletno, znači, cela ekipa, šminkeri, prizeri, Grand online portali, mentorka drži koncert i sve ostalo. A meni stoji telefon, ja kažem, izvinite, samo trenutak, prebacujem bez boja na te. I svi naši dragi kandidati, znači, su pozvani, od sveg srca mi ćemo se potruditi da svi zajedno budemo dobri domaćini, inače, Nermin i njegovi roditelji su zaista dobri domaćini, ja sam se u to uverila, a mislim da ste se uverili da sam i ja dobar domaćin. Tako da ćemo biti što bolji. Voleli bi da nam svi oni dođu i ja ću ostati kad se ova emisija završi da lepo vidimo ko dolazi, organizujemo ko će s kim da putuje. Kao, znate, ono, ekskurzija. E sad ko hoće stan Beograd na vodi, izvolite, vidite kako uši ste u lovu. E, posle toga dolazi stan Beograd na vodi. A posle toga idemo kod našeg Nemanje na Zlatiboru, racional u sredu. Čekaj, šta smo sad imali? Pa treba neko, zvoni, Boj. Zvoni, jel? Zvoni? Kolega iz režije, zvoni kažu telefon. Kažu da je velika gužva, da su usijala i da prekida se veze. Dobro, dakle, plus 381 11 40 45, je broj telefona. I da čujemo koga imamo na vezi. Halo, dobar dan. Halo, dobar dan. Utišajte samo, molim vas, televizor. Slušajte me preko telefona samo. Halo. Ne, gospođa priča od juče. Da, ona priča. Šta ste kuvali, gospođo? Ona priča sa komšinicom. Halo, gospođo! Ako možemo, samo dajmo još 3 sekunde. 3, 2, 1, Voja ovde maše. Mašem. E, me čujete? Ništa, hvala vam najlepše. Svako dobro vam želim. Vojo, ja tebi moram da kažem jednu stvar. Kaži lepo. Imamo jedno veliko iznenađenje. A to je? Sad ćemo svi biti na nogama, i publika, i svi ovde naši finalisti, jer kreće nešto, a ni ona ne zna da kreće. 3, 4, sad! Da li možemo da dobijemo iznenađenje, režijo, koje smo se dogovorili? Ovo je bilo iznenađenje za tebe, sine. Moje, kad se čaša prelije, sećanja vole kao suze dečije. A priznala ne bi, to ni samoj sebi,
moje, evo laste odlaze. Godine stoje, a minuti prolaze. Mustafa Mehić, malo pre smo ga kratko čuli, jer smo pominjali Gradačac, jel tako? Meliha i ti se. Mustafa, kako si? Kako si doživeo finale? Dobro je. Prije svega da pozdravim ovu divnu publiku. I da se zahvalim svim glasačima, sinoć. Hvala vam od srca, beskrajno hvala. Stvarno nemam riječi da opišem koliko sam zahvalan svim ljudima koji su glasali sinoć za mene. Šta ti je rekla Marija mentorka sinoć za vreme nastupa i finala i svega? Drži se Mustafa. Samo to. Samo to. A nje, Marina, mama Verica Šerifović... Pa jesi se držao? Pa jedno. Verica Šerifović je juče javno rekla da će ona glasati za tebe. Jeste. To smo svi videli na Marinom Instagramu. To mi je dalo baš onako neki boost, neku injekciju, ali eto, završilo se kako se završilo. U kom si preseku, Mustafa? Drugi presek. Prvi presek. Drugi. Drugi. Idemo u računovodstvo. Evo, Comtrade, sve je kako treba. Sad ću ti ja reći tačno 11.149 SMS-a. Bravo. Bravo, Mustafa. I pozdrav za tvoju majku koja je bila najglasniji navijač. Videli smo je sve vreme u prvim redovima sa majicom svog sina. Tako da, bravo za majku. Ja sam se više za nju uplašio nego za sebe, vjerujte mi. A jesi vratio noćas kad si stigao kući, jesi vratio možda da se pogledaš, da vidiš kako je to bilo? Ne, stvarno nisam imao snage. Samo sam onako se istuširao i zaspao odmah. Hoćeš da vidiš? Hoćeš da vidiš kakav si bio? Pa, ajde, ako moram. Pa, trebalo bi. Nekada zbog nje bio sam pijan. Nekada zbog nje lupovao. Mustafa, bravo, bravo. Evo ovako je to izgledalo pre nego što si se istuširao. Znači, bilo je fantastično. Boga mi je onaj styling dobar. Si sam birao? Onaj Rozi, jel? Da. Svi su mi rekli hvala ti. Jesi, sam sam birao. Sam, bravo, imaš dečku ukusa. Ako nije da čujem, ko je bio budan cijelo noć? E, ja sam mogu da kažem, ja se izvinjavam. Kako, evo momci tamo se javljaju. Svi smo bili budni, ja sam u 6 zaspala. Dobro, a jel ja sam onda kažem gde su, neću da pričam gde su bili noćas. Ja samo moram da... Pa želimo da čujemo. Ne, ne, bili su na jednom splavu i došli su u 6 ujutru. Mustafa, zašto nisi bio na splavu? On je dobar, išao je da spava. Tako je. Nismo bili na splavu. Ja nisam bila na splavu.
zaspala sam u šest. Mi smo sedeli u, u televiziji. U glandu, da, ovaj... Ja pričam o kandidatima i zvala sam telefonom svakom ponosom da vidim da li je zaspao. Nisu, boga mi moji su bili sa mnom, a i polovina odavde. Dobre, ajde šta, nisam bio na splavu, ali zašto Nermi nije bio na splavu? Nije, nisam ni ja, svi smo bili u studiju. Ovaj, kako smo sedeli, Ceca, Sale, svi smo to tako, ja kažem, ajde idemo negde, Marija otišla se iz tušira i kaže, zovite me, javite gde ste. Ja kažem, jel idemo, kaže Ceca, molim te, ne pomeraj me odavde, evo, pusti me da... Evo, pitaćemo ovu desnu polovinu da uživ... i onu tamo možda. Levu. Evo, Željko, gde si bio noćas? Kako? Da. Evo, evo ova dva ne, momka se, da vidimo... Pa mislim da smo zaista imali priliku da svi se okupimo i proslavimo našu zajedničku pobjedu. Tako i da je, bravo. U to bravo. Ime isto smo uživali i naravno zbog toga što je Nermin pobjedio zasluženo. Tako jeste. Da, ja oprostite nam. Bi... Ništa, zamolio bih te samo da dodaš mikrofon momku, ne prosleđuje tebi. Sean Penn, Sean Penn koji nam dolazi iz Kaknja, Delik Kančić. Nije bio s vama, ali bio sa suprugom. Njega supruga čuva, gleda ga. Buduća, ako Bog da, da. Je buduća? Da, dobro. Ja sam spavao isto, nisam nigdje išao. Ali čekaj, Vojo, ja sam samo bi da se nadoružem, pošto se sve tako brzo desilo, ja sam sinoć bila zaista van sebe, to što su mi rekli, neće Nermin pasti u nesvest, ti ćeš. Pa pokaži to fotografiju. To je živa istina. Pokaži. Čekaj, da, kad bi mogli vi to da okačite ovaj, na ovom video obimu. Evo, pokušat ćemo da zoomiramo. Ali ajte da zoomirate. Jedino da ti ovo mi je moja kuma poslala jutro s Ceca, čekaj, Vojo, kaže da vidiš, sad moramo ovako, vidiš sad kakvi smo, Vojo, molim te, pokaži. Izumiraj trio i Nermina koji pada. Da li se to vidi? Jel se vidi? I sledeće, pomakni samo. Malo šarf. Postavit ćemo to. Ne, on unšarf, izbaci unšarf i očisti ga. Postavit ćemo na Grand Online, pa ćemo to sa lepo da vidimo. A se... Vidiš ti šta se tu dešava. Koja faca, Viki, nikad nisam ovako vidio životu. A vidi, znači, samo hoću da kažem, toliko smo bili van sebe da nismo se unapred ništa organizovali oko te neke žurke ovaj, gde bismo svi zajedno proslavili. Pa bit ću u tešnju. Upravo to hoću da kažem. Ne znam da li naši dragi gledalci mogu da osete ovu energiju, koliko su svi finalisti fenomenalni, sa fantastičnom energijom, toliko pozitivni, toliko vedri, da, kako reče Sanja, ja bih jednom nedeljno radila ovo finale. Apsolutno ne bih se... Jeste, ali Popović baš ne bi malo ne da može izgleda. Jedno nedeljno finale može, pošto se nismo organizovali za sinoć, jer kažem, to se ovako desilo, ovaj, svi smo mi očekivali pobedu, ali mnogo je dobrih kandidata, mnogo je ovde bilo ovaj, favorita. Zato ćemo utorak u tešnju, nakon koncerta, znači koji počinje u 8, još uvek ne znamo da li će to biti stadion ili trg, planirano je da bude trg, ali ne može da primi toliko ljudi koliko se očekuje, znači verovatno stadion. Ovaj, to će biti detaljno. Posle toga, onda pravimo žurku. Dobro. E, moramo da ubrzamo, ja im iz režije. Može, bravo, Viki. Da. Belide, tvoje iskustva, tvoj doživlje sinoćnjeg finala. Pa šta da kažem, naravno bilo je odlično, ja sam se osjećao ono, imao sam tremu iskreno, iako sam već 5 godina tu, ali prvi put u finalu i svaka čast će si isto bi mom rođaku Nerminu Handžiću, zasluženo si pobjedio, svaka ti čast. I naravno ovom prilikom da se zahvalim svim mojim prijateljima ili tako reći fanovima koji su glasali za mene. Ja sam ispunio svoj cilj, sad ako Bog da još pjesmu i to je to. Hvala I, svima. I Sean Penn iz Kladnja ide dalje. Sean Penn iz Kaknja nije iz Kladnja. Ajde da ga vidimo, idemo da ga vidimo kako izgleda. I zoro, i zoro, i zoro, ne svani, ne svani, ne svani. Broj glasova, Velid nas je pitao od početka emisije bar jedno 5 puta, Velid, da je li istina? Pa evo, ja samo moram da nešto kažem, jer sam ja ispao prvi, pa su meni ovi moji prijatelji kao, eto, nije u redu da si ti zadnji. Ja kažem, nisam zadnji, nego, ovaj, kako se zove, ne znam kako je bilo, da. Ti si ispao u prvom preseku sa 5965 glasova. I deveti sam, da se zna, eto. Mislim, meni je to
Svejedno, samo eto da moji prijatelji znaju. Idemo da... Idemo dalje, da čujemo, imamo nekoga na vezi. Halo, dobar dan. Halo. Nemamo još, dobro, ništa, rekli su mi da bi bilo, ali nema, dobro. Pa idemo dalje, je, zato što sljedeći... nas zovu puno, pa ne pa, možemo da se uključimo. Pa ispada veza, ja bih da mi dodaš samo Viki ovaj mikrofon, jer pored mene sedi divna, draga Makedonka koja je sinoć sve očarala što pesmom, što Stasom. Bravo. Hvala te mnogo. Благодарам за забавите зборови. Навистина ми значи секој твој убав збор. Добар ден на сите и... Јеси... Охо-хо, јесу се слегли утисци? Да, yes. Конечно. Што кажеш? Па јас сум задоволна од својот настап. Мислам дека сите ние сме победници и честитам уште еднаш на вистинскиот и прав прв победник. Šta je rekao Đorđe kad si završila sinoć? Je bio zadovoljan? Je li to što ste želeli? Pa da, bišo zadovoljan, no ne li sikogaš može podobro. I ja sam zadovoljna od svojot mentor i pozdrav do njega. Jest. Ajmo da pogledamo kako je to bilo. Portali su noćas, što bi rekli mladi, izgoreli kada je reč o tvojoj odevnoj kombinaciji. Outfitu. Outfit. Pa noćas da vidimo kako je to izgoreli. Sjekoj pat bišo tako. Svego. Kao krv crvena, ruža u rukama, kao kajina njena, a njena sudbina je za njegovo ostane. Proveram sa režijom da li su, pošto je velika navala na broj telefona, plus 381 11 40 40 500, da li ćemo imati nekoga, čini mi se da su uspjeli da se probije. Halo, dobar dan! Halo, dobar dan! Poštovanje, ko je to? Poštovanje, zovem Daniel iz Pirota. Iz Pirota, je li tako? Ja, iz Pirota. Dobro, imate li nešto da pozdravite, kažete? Imamo, evo, Manovićevi pozdravili, ceo Krupac i pozdravili. Južnu krugu, dakle, i pozdravio bi se Stasu Popovića, zaista je legenda i zaista želim Osmanoviću da dovede u Pirotu ove sve finaliste. Pozdrav za njegovog mentora Rikoviću. Dakle, zaista ste puno originalni. Želim Katisaru pobjedniku Zvezde Granda sve najbolje i da se vidimo u Pirot. Hvala, također, pozdrav za Pirot. Osmanoviću. Verovatno ste glasali za Nenada Osmanovića, ali nam to niste saopštili svejedno. Dakle, momak je došao do finala zasluženo. Da vidimo... Dakle, mikrofon jedan za Nenada, ako može ovde. E, fino. Nenade, tu si. Šta očekuješ kada se vratiš u svoj rodni kraj? Očekujemo jednu žurku u mom selu Krupcu. Ima 1000 i nešto stanovnika, ne znam koliko tačno, ali glavni odgovor na Dragana, jedan veliki pozdrav za nju, koja će organizovati kad se budem vratio kod kuće, jednu veliku žurku za moje selo, naravno. Bravo. Hvala vam srca. Znači, pripreme su već u toku. Tako, pripreme su već u toku. I evo čekamo da odem kući u Pirotu da proslavimo to. Ja bih samo da se nadovežem da kažem da sam jako ponosna i na Nenada. On je jedno malo stvorenje, ali takvu glasčinu ima, takva pevačina. On je mlad, napredovać je, bio je jako dobar. Preponosna sam, Nenade, na tebe. Želim ti sve naj. I moram da kažem da je naš direktor Saša Popović rekao da će on biti jedan od izvođača na pesmi za konkurenciju za Euroviziju. Odnosno, da li je to sada Euroviziju? Jeste? Tako da, eto, jako sam ponosna i na Nenada. Dobro, da se podsjetimo onda kako je to sinoć bilo. Može. Ajde. A za pesmom kuda ode ti? Zašto našu ljubav brzo zaboravi? A za pesmom kuda ode ti?
Bilo je treme, sećam se kad se pojavio prvi, drugi put, drhtao je nekako, ja sam se družio u backstage-u tamo sa tatom i ne znam ko je sve bio od rođaka, ali čini mi se da se onako, što reče malo pri tvoja mentorka Viki i ostali, da polako sazrevaš u pravog pevača i ja ti želim svako dobro. Hvala od srca, hvala iskreno. Iz Pirota odlazimo malo levo, odlazimo do Banja Luki. U pitanju je Nikolina Đekanović. Nikolina Đekanović, naša finalistkinja takođe u timu Familija. Nikolina, evo, sad je prošlo malo više od, da kažemo, 14 sati. Kako si? Pa, iskreno neispavano, pošto sam i ja isto do 6 ujutro bila na ovom splavu zajedno sa ostalim kandidatima. E, nek si priznala. Naravno. Kako si iskustva, sinoć? Kako si sve to doživala? Pa, meni je bilo stvarno predivno. Jako sam se zabavljala sinoć u finalu, bez obzira što smo u prvom presjeku nas osmoro ispali. Ja sam se stvarno radovala, pogotovo za Nermina, jer stvarno zaslužuješ pobjedu. Bravo. I svaka čast. Dakle, jedna Banja Lučanka, kaži mi, rad sa Milijem, teško bilo, naporno, nije? Pa nije, Milij je onako lagan. On, s njim je jako lako raditi i stvarno odlične savjete dijeli i pomogao mi je jako kroz takmičenje. I uspeo je da uglavi svoje pesme u finale, je li tako? Pa svakako. Je, pa je. Pela si Draganu Mirković, Lepu Brenu i Cecu. Da, i to da, uđe Slobodno gore od ljubavi i njegove pesme. Yes, da. Je li tako? Yes, da. Vidimo. Yes. Da, ovo ćemo da vidimo zajedno kako može, je to bilo. Može, može, naravno. Ajde, gledamo. Uđi slobodno, vidi da li dišem, hiljadu sam ti. Ja života dala, dođi uzmi mi. Još i ovaj jedan, što sam s tobom ima. Banja Luka, kakve su reakcije? Sigurno si imala bar neke kontakte od jutros kad si malo prespavala. Šta su rekli Banja Luci? Naravno, juče tokom trajanja finalne emisije imala sam dosta poruka, dosta podrške i stvarno hvala svima koji su i gledali i glasali i eto, veliki pozdrav i za svu publiku koja nas je sve podržala. Da. Divno, imamo telefonsku vezu. Halo, dobar dan, dobrodošli. Zvezda Granda Specijal. Dobar dan. Poštovanje, ko je to? Poštovanje, Zvezdana je pri telefonu, zovem iz Hrvatske. Želim vas svih pozdraviti. Prekrasni ste svi. Ovi mladi ljudi su toliko talentirani i toliko je uživanje slušati vas bilo. Poseban pozdrav Jusufovskom i Srđanu. A mlada dama Sandra je oličenje dostojanstva jedne mlade, perspektivne pivačice. Uvijekno uzemlje i lijep pozdrav. Gospođo, bila je audicija u Zagrebu, Saša Popović je bio na audiciji u Zagrebu, kažu da ima zainteresovanih kandidata, tako da ove godine i iz Hrvatske očekujemo neki veći broj kandidata, pa ćete imati prilike, nadamo se da će možda i Hrvatska ući u sistem glasanja, ako budemo bili u nekom sistemu gledali, ali vam u svakom slučaju mnogo hvala i divno je, ostanite, pozovite i drugi da nas gledaju zajedno. Hvala vam i svako dobro. Hvala, prijetno. Hvala, takođe, sjajan šlagvac mi dao da podsjetim još jednom sve vas koji ste zakasnili, možda da odete na audiciju u gradu gde se ona održavala, zvezdegranda.online, do 10. jula se možete prijaviti, a onda će naša ekipa da to sve lepo skocka, pregleda i od negde u avgustu će javiti ko je prošao, je li tako, Viki, i od septembra vi onda ponovo birate. Ja bi sad malo muzike, je li može? Bravo, pa Siniša! Bravo, pa Siniša! Još jedan splet. Idemo splet. Bravo, Siniša. Ajde, splet. Sad ću reći. Tamara, Mustafa, Adriana i Alem. Dajmo, Tamara Živković, Mustafa Mejtić, Adriana Petrušovska i Alem. Jedna će se noći lude zapalit u nama vatre, mora nekad poslije tuge Ode se na pesnu za nas.
To je ona moja muškarčina, pruj, pruj, čaršija, pruj da sam drugačija, sudbina ili je vračbina, pruj, pruj, čaršija, pruj, pruj, čaršija, pruj koje junačina, pa neka nek se sruši čaršija, to je ona moja muškarčina. Mi smo oči indigo, sve je rizično, a noć je mrkla tama, soba nam je hamam, vodi me ko šaman, obojan je tamjan, samo tiho šapat, tiho, tiho šapat, pa dokle više tajna, neka svako sad zna. Pruj, pruj, čaršija, pruj koje junačina, ma neka nek se sruši čaršija, to je ona moja muškarčina. Hoće, hoće, zabranjeno, hoće, hoće. Noće, noće, kada noće doći, doći. Čaršija. Ama ljubi nemamo vremena, i kako samo, samo znaš ti, pobedi me do etena. Yeah.
što te volim, a što te ljubim, mama. Aman, Bože. Se upoznali, volim te, volim ja. Otkad smo se upoznali, srećan sam, srećan ja. Voli me, ljubi me, jer te moje srce jedne žene, sad su ljubav moja, sad su radost moja, ne mogu, ne mogu bez nje. Te oči, oči jedne žene, sad su ljubav moja, sad su radost moja, ne mogu, ne mogu bez nje. Bravo, sjajno, moj, divna ekipa. Ovo su naši finalisti, dame i gospodo. 3, 8, 1, 11, 40, 40, 500. Imali smo pozive, možda i sada imamo nekoga na telefonskoj vezi. Halo, dobar dan. Dobar dan, ja bih vas najviše molio Dušan sa Vračara ovde. Poštovanje. Ako je moguće da vas pozdravim sve zajedno. Dječacima i devojkama u finalu, veličanstveni su svi zajedno. Viki, čestitka. Bravo. Naime, vratilo se sve ono, tokom cijele sezone, podeštavanje i svega toga. Jedina školovana, visoko obrazovana i čestitka. Hvala od srca. Dječaku koji je biser naše narodne muzike. Divno. Hvala od srca. Svaka čast. Što se kaže, kao da ste napisali ovo, ali sve iz glave. Hvala, idemo dalje. Nadovezat ću se samo, zapravo to su Zvezde Granda i to je Grand produkcija, kada gledalci kažu naše narodne muzike, jer smo mi svi zajedno. I to je zapravo uspeh Grand produkcije, kada nije bitno ko je iz Bosne, Srbije, Crne Gore, nego je to naša narodna muzika. Bravo, bravo, govornik živeo! A čini mi se da sada ima nešto da nam kaže momak koji je pao na kolena, kada je prošao, vi kako zna ko je, pao je na kolena i ja sam ga tapšao po leđima, on nije znao gde je. Dami gospodo, Hana Džekverović, jedan divan momak, jedan divan čovek, kome je sinoć, evo, malo mi Alem ovde pomaže oko stolice, ovde ja imam više vode nego vodovod, ali Kanade, kaži mi, jesi zaista nisi mogao u onom polufinalu, meni je to najupečatljaviji moment, kada si pao na kolena i shvatio da si u finalu. Prije svega, dobar dan svim gledalcima, dobar dan lijepoj publici, divnoj. Kolege, pozdrav svima. Dug je ovo put bio za mene, još od prošle sezone, one dvije godine, pa evo sad ovo, jednostavno, finale je bio moj cilj. Finale, ono čemu sam se ja nadao jako i ono, kad se to ostvari, kad to konačno dođe, onda nekako emocije preplave u tom trenutku. Više ne znam ni šta radim i ono, to mi je bilo jedino, odo se sakrit malo mraka, sam sa sobom, da malo ja to isprocesuiram u glavi i onda sam se vratio. Vratio si se, vratio si se fenomenalno u finalu, samo da znaš. Hvala lijepo. Moćan glas i moćan nastup i ajde ga pogledamo. Ajmo. Jugoslavija na noge, pjevaj nek te čuju, ko ne sluša pjesmu, slušat će Oluju.
slušat će Oluju. Imao sam prilike da pričam sa tvojom i familijom i tako dalje. Prošle godine te publika upamtila po onome legendarnom nastupu sa Isakom Šobanovićem, našim superfinalistom. Ti si rešio da pređeš tu stepenicu i od srca ti čestitam još jednom. Isak je juče javno podržao nekada, a odmah nakon njega je došla Tamara. Tamara koja je imala spektakularan nastup, spremila se, igračice, plesačice, baš onako kako molim vas da to pozdravite i aplauzom. Jeste, ono cepanje! Hvala puno. Dozvoljava, da. Kako si ti doživjela svoje finale? Prvenstveno da pozdravim se u studiju, gledaoce i publiku ovdje i sve vas. I one koji su glasali za tebe. I one koji su glasali za mene, veliko hvala. Pa, spremila sam ono što finale zaslužuje. Bravo, stvarno. Bravo. Moram reći. Tako izgledalo. I također ja, a i također i moram spomenuti mog Željka koji se također... A, Ljubav Kotora i Podgorica ostaje, tako? Tako je, tako je, tako je. E, da ne bude da mi samo puko pričamo za vas koji slučajno, mada ne znam ko sinoć nije gledao Zvezde Granda, ali da se podsjetimo, nedelja je popodne, uživamo. Bruj čašija, bruj da sam drugačija, sudbina ili je vračbina, bruj čašija, bruj čašija, bruj koji je junačina, pa neka nek se sruši čašija, to je ona moja muškačina. Tamara, bilo je komentara noćas, imao sam vremena da prelistam portale, komentarisali su nastupe, izglede, ponašanje, garderobu, šta se kome vidi, šta se kome ne vidi. Da li neko ima haltere, da li ima, ne znam, i to. Gačice su pisali, sve sam pratio kući, koja ima gačice, koja nema gačice. A, vidim publiku, pa je li tako, pa sad šta ćemo? Bilo je to komentara, je ti to opterećivalo, je ti to smeta? Pa nije, ako je to njima za gledanost, za njihove portale doprinjelo nešto, meni je drago. Ti si se osjećala, ti si se osjećala... Ti znaš da si imala gače. Ne, to. Nastup je bio, nje nastup je bio evrovizijski, a ti komentari su samo nečije mišljenje, to ne znači da je to tačno. Pa naravno. Svi smo videli koliko je bilo dobro. Svako ima pravo na svoje mišljenje. Bravo, osmeh na licu, to je nešto što mi se sviđa. Čestitam i očekujemo pesmu kao i od Kanada i od svih ostalih, da vas vidimo specijalu sa vašim pesmama. Obećavam. Dobro. Pošto nam je vreme ozbiljan protivnik kada je reč o ovoj emisiji, ostali su nam da pogledamo još Alema i Maju, ali da nam kažu koju reč. Imamo još jedan splet, imamo i reklame, imamo i uključenje, imamo svašta nešto, pa ajmo da krenemo od Alema. Od Alema? Ajmo ga. Evo ga, momak iz Sarajeva. A Ceca sinoć, da kažem, nije htela da da izjavu, dokaže neću da me niko ometa dok moj Alem ne završi pevanje. To je pravi mentor. Tako je. Zahvaljujem se svojoj mentorici Ceci, zahvaljujem se svim članovima žirija, publici, vama svima. Drago mi je bilo što sam ušao u finale. Po meni, svi smo na neki način pobjednici. Neko je morao biti prvi, a to je moj brat, mlađi Nermin Hanđić. Ovim putem mu želim sve najljepše, veliku karijeru i nadam se da će on to i uspjeti. Ono što nismo imali prilike da vide gledalci, sad možemo da otkrijemo male tajne jako brzo. Na jednom snimanju, da li je to bilo četvrtfinale, polufinale, tebi se slošilo, ti si bio na sceni, morala je da ti se ukaže lekarska pomoć, odveden si do našeg prijatelja, do klinike Đoković. Da, evo, ovim putem bi se zahvalio doktoru Đoković, koji je sinoć također bio prisutan u finalu. I vratio si se i pevo si u baražu. Da, jeste. I prošao si. I da, jeste. Bravo, svaka čast. Dakle, ako hoćete u finale, idite u kliniku Đoković. Da, ali znaš što mi je bilo fascinantno još nešto? Što on je tvoj brat veliki, koji je baš onako impozantan. Njemu je bilo više loše u polufinalu nego tebi. On je izgubio se čovjek, samo što nismo imali prilike da vidimo. Pa, to je neopisiva ljubav između mene i njega. On mi je uvijek mene gledao kao ne mlađeg brata, nego kao svoje dijete i mislim da bi svakom poželio da ima takvog brata kao što ja imam i stvarno ovim putem samo želim da kažem da ga volim najviše na svijetu. I gledamo tvoj snimak. Prelepo. Moj bilodere, I'm
našu crnu, lepu Brenu. Ja. Našu gazelu. Gazela. Dami i gospodo, Maja Milutinović iz Niša. Ja sam sa Majom uvek imao performanse, pa mi je stavljali noge ovde. Šta smo tako radili? Da. Sinoć, opet Brenom si zakucala. I to mače moje, jao. Mače. Morala je Brena da bude na kraju, je li tako? Pa morala je, ovaj, naš direktor Saša Popović je sugerisao, rekao je, samo nisi pevala mače moje. I ajde. Pa on inače ne zna lepu Brenu, pa ono, ne poznaju se, pa. Maja, kakve su tvoje iskustva sinoć? Sjajno. Za početak htela bih da čestitam našem divnom Nerminu. Nermine, zahvaljuje ti Maja. I njegovoj divnoj mentorki Viki. Svaka čast. Svi smo zaista presrećni i ponosni. On je zaslužio ovu pobedu i zaista mi je od srca. Majo, styling ti je uvek bio fantastičan. Hvala i puno. Jesi se mnogo trudila oko toga i razmišljala kako to treba da izgleda? Iskreno trudila sam se oko svega, zaista. Bilo je svega tu, apropo priče Alemove, gde mu je bilo loše. Ko nije plakao u taksiju, padao u nesvest i, ne znam, spavao u autobusu, nije doživeo ovo polufinale, tako da bilo je svega. Ljudi to ne vide, ali zaista iza scene se dešava svašta. Ali zaista stići do polufinala i finala, to je zaista veliki uspeh. Koji god da smo na listi, ja sam zaista presrećna i ovim 16. mestom, tako da... Ti si sjajna. Da Bog da bila nova lepa Brena, ajmo da vidimo kako je to bilo. A imaš i pomoć svoje mišljike, Viki. Jeste, Viki ti je tu. Uvek, ona je raspoložena da pomogne. Nemaš mikrofon, nema hoće da kaže. Ja moje južnjake, moje Nišlije uvek podržavam i sva moja podrška. Maj nastup. Od srca. Hajde vrata razvali, dođi pamet zapali, mi će mi toplo. Struka, ma stavi me na sto slatkih muka. Hajde vrata razvali, dođi pa me zapali, biće mi toplo ko struka, ma stavi me na sto slatkih muka. Mače moje! Evo, tu su oni. Idemo, sledeći splet. Željko Vukčević, Melika Imširović, Velid Hanđić, Nikolina Đekanović, naši finalisti. Poslušajmo ih još jednom.
Ljubavi sa mnom ostaje.
venčajte me sa njenom ljepotom, venčajte me sa njenim životom. Spreman Bogu da se predam, ja je volim, ja je nikom ne dam. Venčajte me sa njenom lepotom, venčajte me sa njenim životom. Spreman Bogu da se predam, ja je volim, ja je nikom ne dam. Noćima već zamišljam sa mnom ti, jer vizija si moje ljubavi. Ti pun sebe prolaziš, hodaš ne zastajkuješ, mene čak i ne primećuješ. Nisam ni metar od tebe, a ti me vidiš i ne čuješ. Otmeš mi ustak iz grudi, pa drugu zagrliš i miluješ. Koji ima da vam uputi jednu poruku. Nermin, izvoli. Pa ništa, ja ovom prilikom želim da pozovem sve ljude da 28. utorak u Tešnju na stadionu da dođu da svi uživamo zajedno na mom pobjedničkom koncertu. Od 20 časova. Od 20 časova. Bravo. Bravo. A da vidimo ko su naši prijatelji, Siniša. Ja želim samo da se zahvalim kompaniji Novatis koja je na našem tržištu fantastični i najluksuzni preparati za kosu. Da biste bili na Nerminovom mestu, zvezdegranda.online, audicije do 10. jula. Tako je. U moje ime hvala frizerskom salonu Mister X, hvala svima vama, ali da ne nabrajam, idemo brzo na naše verne prijatelje. Vitalisu Venogel rešava probleme sa proširenim venama, otečenim i umornim nogama. Biljne substance vitalizuju kožu i smanjuju grčeve, kao i puc
micanje kapilara. Pomozite svojim nogama jer uz Venogel vaše noge biće lepe, lake i negovane. Sa nama su i Prevent Point, proizvodi za dezinfekciju i ličnu higijenu. Specijalno kreirana formulacija od prirodnih sastojaka za maksimalnu zaštitu i negu kože. Prevent Point jer preventiva je život. Prevent Point će pobedniku ili je već našem pobedniku dodelio ključeve automobila Opel Corsa. A sutra u 12 časova dodela. Odmah. Snimit ćemo i to, svakako. Hoćemo. A tu su i goji sokovi, 100% prirodni, bez aditiva i dodatnih šećera. Napravljeni od domaćeg voća, poput jabuke, breskve, maline i višnje. Uz goji bobice budi prirodan, budi srećan, goji. Imamo i još neke sponzore. Tako je, NTV Plus za sve naše ljude u inostranstvu, jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 TV kanala iz Srbije, Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Slovenije, Makedonije i Crne Gore na svim uređajima uživo ili 7 dana unazad sve to u okviru jedne pretplate. I za kraj, Vitalisio Sports Cream koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondiloze, lumbaga i šijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol i poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. Hvala finalisti, hvala Vikine. Hvala Viki, vidimo se u septembru.